Ovi u parovima samo pričaju svi u glas. Ovi na farmi isto, svađaju se tamo. Seks tamo, piči. I to su sve normalni ljudi. Kobajagi. Katastrofa, a omladina gleda to, tu farmu i taj parove. Šta tu ima pametno da se vidi? Ništa. To su sve kreteni, idioti, iskompleksirani, koji nemaju svoje živote. Sad da mi neka Jelena Golubović priča o nekom životu, kad i ona ne zna šta hoće. A ona kaže da je ona neki novinar. Kakav novinar? Ona ti je neki besan pas koji laje. Zdravo. Ovaj svet materijalan neće dugo da traje. Zdravo. Kako si? Evo, radno. Pa šta ćeš? Mora, ko radi ne boji se gladi, tako? Ako ne radi, evo i neki zadnji dan im je na poslu i sad će tu u trafici što rade. I kaže kao morat će da nađe neki drugi posao, prodali firmu. Kad pre, čoveče, mislim, nema, to ti je, mislim, koja će firma da ostane, a ova žena što je radila u radnji, ona je bila najgora žena, ona je terala mušterije i zato nije ni čudo što je propala firma. Grave. Ko zna. A nema ništa džabe, sve se vrti oko para. Kaže, ko nema para, izgubi, znači nema gladuješ i eto ti ga. To je to grozno. Ako imaš para, imaš i drugara. Jer onda platiš piće, Plati piće, prši krompiriće. Ako nemaš para da kupiš krompiriće, ne možeš da pržiš krompiriće. A treba ti ulje, znači i treba ti tiganj, i šporet, i rigla da radi. Šta sve treba, jedi leba. I pekmeza. Nema u radnji da se kupi u ovim radnjama, ne može da se kupi pekmez, jer što oni ne prave pekmez, nego džem. A taj njihov džem nema veze sa prirodnom. Znači, to je sve, ko zna šta mu rade, to kad babe kuvaju džem na Smederevcu, to je pravi džemić. Bez koncentrata, bez nekih konzervansa i ko zna šta mu rade, arome, čak i u nekom filmu, Umri muški, pita kao, je uzeo da jede, glavni glumac, ga pita kao šta ti je, on kaže, nešto mi nije mi dobro, pa kaže, pa šta stavljaju? Kaže, šećer, brašno i arome, nema čokolade, crc, ti misliš ako uzmeš čokoladu da je čokolada, a nije, brašno, šećer i arome. I onaj kao karamel kad udariš, karamel, a to je sve veštačka tvorevina, karamel. Samo ga presvuču, I Coca-Cola isto, to ti je karamel. Znači, to je kao, i to se stavi i onda se samo izmeša sa vodom i jebi ga, pale se ljudi. Viš da Coca-Cola firma, u ceo svet, Coca-Cola i osmeh. Život je lak, ali samo kad ideš u zrak. Zrak.